kad me pitaju, kad sam bila mala, jel imaš dečka, imam, Zdravko Čolić mi je dečko. Ja sam Bosa Bičakčić. Rođena sam u Porupcima pored Brčkog. Ekskluzivno priče koje Srbija još nije čula. Celu biografiju sam donela ženi. Muzikolozi tvrde da je zvuk čela najbliži čovekovom glasu. Gost emisije Tijana Dapčević. I kao da razgovaraš s njim. A sediš tako, kao... Jako je erotično. Da, skroz ga zagrliš kad sviraš. Da. I onda ja kad sednem da sviram, Vuk dođe i kaže, a zašto ti grliš to drvo? To drvo. Da. I onda sam došla ovde, kao putovaću svaki, kao što ti putuješ iz Novog Sada, tako će iz Skoplja. Malo je dalje, ali nema veze. Dobro. I onda ja umeđu vremenu upoznam Milana Dapčevića i odlučim da je moje srce tu, a tamo gde ti je srce, tamo ti je i dom. I onda smo... Lepo rečeno, da. Dobro. Nedelja, 28. april u 18:15. Dobroveče Srbijo.